Dakle, Mihajlo naš i vaš sin ne mogu da prime ovakvu terapiju za sada. Nisu podobni. Tako je. Znači, mi čak hipotetički da obezbedimo novac za naše dečake, oni ne bi mogli da dobiju tu terapiju, zato što ta terapija isključivo je namenjena za mlađe dečake koji imaju još uvek samostalno hodaju. E sad, ona vaša borba je neprestana i vi ste mi u poruci napisali da Ataluren više ne dolazi u obzir, ali da vi tragate za nekom novom mogućnošću. Rečite mi o čemu se radi. Pa jeste, znači, da kažem, ajde, uslovno rečeno, nije Ataluren potpuno, da kažem, izgubio, ali Ataluren ostao opet u primeni u nekom ograničenom obimu i ostao je da je on da se primenjuje isto za dečake koji hodaju. S druge strane, postoji jedna terapija koja je umeđu vremenu odobrena u Americi, u pitanju je givinostat, i mi verujemo ono što je povoljno prednost kod ove terapije, da ona može da se primenjuje za sve dečake nezavisno od oblika genetske mutacije i da praktično mogu da je primaju i mlađi i stari dečaci, nezavisno od toga da li hodaju ili ne hodaju. I mi u ovom trenutku, mi kao udruženje, čekamo i zvanično da bude odobreno od strane Evropske agencije za lekove i onda planiramo da usredsredimo sve svoje napore da ta terapija bude odobrena i u Srbiji, da kažemo, od strane našeg zdravstvenog fonda. Tako da je to nešto za šta verujemo da bi, konkretno i za Mihajla pa i za mog sina, bila terapija koja bi im značajno, da kažem, usporila bolest i omogućila, da kažem, jedan mnogo kvalitetniji život. Da li imate informaciju koliko bi to po dečaku koštalo? Pa to je još uvek nezahvalno reći, ali svakako bi cena bila dosta niža nego što je bilo konkretno kod Atalurena. Mi znamo za Ataluren, mislim da su se te vrednosti ono oko 400.000 eura godišnje. Sad mi računamo da bi značajno bilo niže. Znači, sad koliko to značajno, verovatno da bi to svakako bilo možda nešto preko 100.000 eura, ali je opet to, da kažem, neka terapija koja je manje skupa u odnosu na Ataluren, koji je opet pokazao neke svoje manjkavosti u smislu da ta klinička istraživanja nisu do kraja pokazala na duži rok njegovu delotvornost. I zajedno sa cenom, da kažem, koju je plaćala, da kažem, zdravstveni fond, to je dovelo do toga da Ataluren izgubi dozvolu, da kažem, od strane Evropske agencije za lekove i da se u stvari dovede u pitanje njegova delotvornost na duži rok.